Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo mesiti, odnosno mikser ćemo mesiti, a ja ću samo premesiti. Mislim, zašto da ne koristim čudo tehnologije kad mi se već može. Jedne predivne kiflice, premekane i meke kao duša. Za te kiflice će nam biti potrebne oko pola, ne pola, pardon, oko kilo, i sto. Klap, 10. put. Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam mesiti, odnosno neću ja mesiti, mesit će mikser, jer bože moj, što onda ne koristim modernu tehnologiju. Mesit ćemo kiflice koje su toliko ukusne i mekne da mislim da će vam se baš dopasti, a uopšte nisu komplikovane. Za njih nam je potrebno oko 1,1 kg brašna, mi smo uzeli obično pšenično brašno, vi možete da mešate, da stavljate heldino ili crno ili bilo koje drugo. Pola litre mleka u koje ćemo staviti jedan sveži kvasac, dve kašike šećera i jednu kašiku soli, oko 300 ml ulja i dva jajeta. Prvo ćemo staviti takozvane mokre sastojke. Što bi rekao moj sin, stavit ćemo jajove. Ili kokošije proizvode, kako god hoćete. I ulje. Sad ćemo to prvo blago promešati, odnosno umutiti, pa ćemo dodavati postepeno brašno. Sada ćemo dodati par kašika brašna i to umutiti, da nam se ne bi napravile grudvice kasnije kad dodamo ostatak brašna. Ovo je za početak dovoljno, pa ćemo posle dodati i ostalo. Sad sam promenila ovaj uložak za mikser koji je baš za testo, da mi se ne bi lepilo i da bi se lakše i lepše umesilo. Tako da nastavljamo dalje sa mešanjem. Malo pobrašnjaviti sto i prebaciti testo tu da ga malo premesim i ostavim da se odmori. Vidite kako je lepo. Sad ćemo ga samo malčice premesiti i ostaviti da se odmori jedno pola sata. Prošlo je pola sata, testo je predivno naraslo, premesit ćemo ga još jedan put i ostaviti još jedno 10 minuta da odmori i onda kreće avantura s kiflicama. Testo nam se odmorilo i sad ćemo lepo da ga raskladijamo, u stvari prvo ćemo da podelimo na pola, znači ćemo praviti jedan deo slane, moram da padim na sto jer sam ovu prethodnu podlogu za ovo mešanje isekla. Tako da malo ću samo da ga oblikujem. Vidite kako je lepo.
razvaljali na otprilike pola centimetara debljine i sad ćemo ga seći za kiflice. Ova tura kiflica će biti prazna, gore će biti samo jaje s usama, druga će biti slatka. Pa da počnemo. Jajetom ćemo premazati kiflice od ozgo i posuti malo sa susamom ili kivom, što već volite, i staviti da se peku u rednu na 200 stepeni, otprilike 15-20 minuta dok ne porumene. Sa susamom ili ove slatke. Nadam se da vam se recept dopao. Jednostavno je zapraviti i stvarno testo je kao duša. Pa nas zbog toga i zbog te mekoće budite i vi meke duše, pa nas podržite, subscribeujte se, lajkujte, komentarišite, šta god vam se radi, samo nekako odreagujte. Svako dobro vam želim. Uživajte!